Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can never douse, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now, I keep making sound. Go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Dobrodošli drugovi, drugarice, prijatelji, kumovi i braćo. I svi ostali, i sestre. I sestre, dobrodošli u najnoviji video. Izvinite što nismo mogli da se javimo ove 2-3 nedelje. Imali smo nešto što ne možemo da podelimo sa vama. Podelimo, previše je prirodno, ali... Pre nego što počnemo, veliki pozdrav za studio Paragon i za njihove majice, kupite preko Instagrama. Da, ovdje piše Polet, ko je iz Mitrovice, a i ko nije, znači da je Polet. Da. Ajde se nađemo kod Poleta i ti sad kažeš, ajde, bit će Polet. Da. Danas smo uzeli da probamo neke, pošto mi živimo u gradu, znate gde ima s jedne strane su Albanci, s druge Srbi. Ajde, isto tako i proizvodi, šta se jede i pije. Da. I plus, što su banovani neki srpski proizvodi ovde, od strane ovih... Imali su čik da su banovani. Da, tako da vidimo šta ako ostanemo skroz bez toga, šta bi mogli da jedemo i da i kako bi kako je to u poređenju sa srpskim. Prvo da bude onako da bi gledalci ostali do kraja videa, ako ne ostaneš do kraja videa, daj mi tu plazmu da vidite kako je plazma. Da. Evo, ovo je naša plazma, svi znate kako je ukusa naša plazma, tako da nećemo ni da otvaramo. Number two, nešto što parira ovoj našoj plazmi. Parira. Buena vita. Ovo je bambilo, da? Ovo je bambilo, ovo je jiri. Pošto se prvo samo L čita dž. Znaš ono je Disney crtani Bambi, da? Da, da. Ne, albanski Disney crtani se zove Jiri. Hollywoodski Bambi i Bollywoodski Bambi. Bravo. Otvori svega ti gleda koliko je slično. Evo kako se otvara plazma. Plazma ima ovo belo, crveno piše plazma. Da. A ovo je... Buenavita, belo, crveno piše Buenavita. A verovatno je cena ovoga i onoga je vjerojatno ista, a ovdje imaš dve. Ajde, bismine. Ajde, Bože pomozi, ja. Ajde ovo da probam prvo, uzmi jedno, brate, posluži se. Ja, ba, imam ja ovu, ja, dobro, ajde. To ćemo posle. To ćemo posle. Spremno. Kuku, majko, šta je, bre, ovo? Beži, bre. O, brate, ovo nećemo nikom da damo ni da jede. Znaš onaj naš keks, onaj što uzmeš na 100 kila da praviš, ne znam, kolače neke. Ti su bolji nego ovaj ovdje. Ne valja ovo ništa. Ne valja već. Boga mi. A ovo šta misliš kako je? Znam, ovo sam jeo svaki dan skoro jedan. Nećemo ali da... ćemo da probam čisto eto. Da isperem ovo što ne valja. Ne. Šta je plazma, ej? Mislim, nema spika, alo, bre. Brate, to... Ne, nije sad ovo da mi nešto kao hejtujemo njih i to, ali kupite, to ovo... Kupite, slobodno kupite ovo i probajte. Možda se nekom svidi. Baš nekom je... Nekom što nikad nije probao plazma. Pa misli da je ovo plazma. Ali, Albanci, slobodno kupite ovu našu plazmu, bolje. Suvo i loše, ali verujem da kad bi se ovo mleko neko ubacilo, možda... Gledaj, više i na slici je mleko, brate, liva da... Nešto da popijemo možda. Da. Pošto mi se grlo osušilo da je prve plazme. Od, izvinite, Bueno Vite. I nećemo vodu, nećemo vodu. Nešto energetsko. Izmučko si mi sad zajedno, ako, će ako. Da me zajebeš, a? Sad, to je bolje kad si izmučka. Energy drink, Golden Eagle, zlatni o... Zlatni oro upre. Zlatni oro, a crveni je na logo, logo. Ali dobro, ajde, ovaj pozadina je zlatna. Albanski prvo, oni proizvode ovo. Golden Eagle, crveni Golden Eagle. S druge strane, zelena. Zelena naša, ovaj, što ne može da spavaš, tako im nešto ide. Guarana, isto ptice je u pitanju ove oro, a ovde je sova. Ajde da probamo. Ko ajde, otvori ovo prvo. Ajde. U stvari neka, ajde, pre smo prvo njihovo, ajde sad ćemo prvo naše. Si popio to neko piće, nebitno. Popio sam, sipaj. Evo. Evo mnogo, čisto malo.
sljedećim klipovima da vidite nešto bolje, žešće. E, si sipao? Kako sam ja sebi sipao te... Da, ali gorana. Da. Ajde. Evo. I kako ti se sviđa gorana? Ja, inače, ne pijem ove energetske piće i to inače. Ali i guarana može uvijek lijepo dođe, brate. Dobra je guarana, ne valja za srce. Samo da pročitamo ko ima više kofeina u sebi. Da, da, ko je jači u kofeinu. Jer što više kofeina, bolje država. Bolje. Bolje država, da, da. Da li bolje država Kosovo ili Srbije? Ili to jedno isto? To vi napišite u komentar. Da, da. Svađite se malo. Ajde, cheers. Ajde. Mitrovica, ovo je naš grad. Nije hladno, ali mi se sviđa. Slađa je. Slađa je i sviđa mi se. Dobro je svega mi. Dobro, dobro, super. Svaka čast. Albanci, 1-1. Kafein, 32 mg. 32 mg. Aaaa, znači... Tu smo, brat. Tu smo. I nego što, sviđa mi se slađe od nego ovo. Slađe je i ukus je... Što kažem... što nije hladno, ja, ali ja bih... Da. Dalje. Give it a go. Smoky. Znači ovo se proizvodi još iz... Ne znam, ja ne znam, ovaj, ja mislim da ti je car Lazar, prvi samo nisu mogli se složiti oko pakovanja, razumiš, a Murac i a rekao dobro, crven, Murac rekao crven, da, zato što Tuska i to. A sa druge strane, Vipa, by the way, evo pitamo ovaj iz režije, Vučitrn, koliko je to odavde, 15-20 minuta? Pa 20 minuta, odavde, Vuči i trn. Ima ona poslovica, džigerica meso ili vuči trn čovjek. To je stara mitrovačka. To ćemo da stavimo ovde kvot ovako, da nam od sad ide. Samo pravi mitrovačni znaju to. Ja inače ne volim ove s ovim ukusima nekim, ali nismo imali drugi da nazvam, samo smo ovdje. Nemaju smoki, nisu razvili mašinu za smoki. Ali sad ćemo isto kao pre, znači prvo Vipa, vrate. Prvo Vipa. Prvo Vipa. Znaš, oni smoki i gračku što dobiješ, ono, smoki ne pojedeš, uzmiš i gračku. Od 10 dinara, vrati, ono, celo zbog i gračke kupiš. Ja mislim da su potrošili na ovo jedno pakovanje 1 cent. A, znaš šta, od jednog pakovanja ovog smokija može da se napravi 50 pakovanja ovog smokija. Da, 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 da. Od prilike, znači nekako tanko, vrati, šuplje. Od ovoga čak ne možeš ni da se ugojiš, ako jedeš mnogo, znaš. Kalorija minus te, bro. Kad jedeš, ideš u minus sa kalorijama. A i mi smo uzeli, brate, poredimo najbolji smoki i... Sa najgorni smoki. 2-0 ili koliko? 2-1. 2-1. Da. Jer ga više nam se svidao Golden Eagle nego Gora. Da, da, jeste, boga mi, meni, evo ga, ja ga pijem još, svaka čast. I posljednja stvar, što kaže ono da se malo zasladim. Cica maca, brate, pionir. Ja nikad nisam jeo... Nisi jeo cica maca? Jesam, ali ne volim to, te čokolade maca. Gledaj sad ovo. Ajde, pronaušuj ga. Ako ovo nije albansko, ja ne znam. Onda sam ja Albanac. Fun fact, vrat. Ajde, fun fact. Ovo je tursko. Švajcarska proizvodi, opiše Srbin. Slušaj, ali možda proizvodi samo za Albance, vrat, i samo nama šalje ovo. Ovo nismo smeli mi da kupimo. Ovo je samo za Albance i niko više. Da uporedimo šta je ovo. Milk chocolate bar with... Sa karamelom. Karamel and biscuit. Kao Mars, recimo. Cica maca, ko ne zna, ovaj... Sa cica macama, to ti mačke. To su, da... Mačke, pa Kinezi to proizvode. Gledaj ga mačke. To je dobro, brate, kao Mars je samo malo jeftinija, čokolada. To sam, kao Mars samo sve kupim prodajem. Evo ti prvo cica maca, bro. Ne valja. Ne sviđa ti se? Ne valim cica maca. Prejaka. Ko žvaku den. Majke mi. I to ono... Kao... Imali su Orbit žvake, samo fake ovde u Mitrovici, se sjetiš? Kupiš žvake, orbit i... I traje 5 sekundi ukus, bro. Ovo je kao tiramisu, vrate, u čokolade. Ništa, sad mi se lepi za leca. A dobro, nije ljubitelj sad kiša, pa ne razumiješ. Odlomi ovo. Ja sam mislim da će da se razvuče. Da, da, oće. Inženjer popravio... Ovo sa keksom, brate, nekim. Ti voliš sve da jedeš ti? Ovo mi se ne sviđa. Znači, možda prođe ako nema ništa, brate, ali ja sam mislio da je onako karamel, brate, pa se to... Ali nije loše. Kao Mars. Nije loše kao, na primjer, ovo. Ne, da, razumeš? Ili ono tamo što...
može. Može da prođe, ali ne bi ga nikad, na primjer, kupio opet da jede. A ti tamacu bi? Pa ja bi tamacu. Dakle, sad ćemo da ocenimo ove produkte prehrambene. Plazma... 10. 10, brate. To je... Oni su prvi, oni su original, brate. Koja je na Vita? Šta znači to dobro veče? Lep život. Aha, da. Možda s mlekom nešto, eto, ajde, može se iskombinati, tako da od 1 do 10, od mene 2. Ne, od mene je 1, zato što samo što postoje, eto, tu je i postoji. Guarana... Pa, pošto nisam fan energetski pića, od mene guarani petica, sredina neka bude. Dobro, a red, ovaj Golden Eagle? Ovo mi se svidelo, da, neka bude, i pošto je bolje od guarane, šesticu. Meni je ovde sedmica, a ovo je petica, da ostavimo, zato što... Znači, ovo je petica generalno. Znači, alo, Srbi, popravite malo ovo, Albanci stižu u Srbe, u ovom. Čokoladice, Albanija i cica. Ova ne valja, a ovo je loš kvalitet. Znači... Ovo šta Turci neće da jedu? Turskoj šalje ova ovo? Turci ne jedu, oni samo jedu gyros, onaj, kako je zove, doneri, ništa više. Baklava, to ovde... To ćemo za Bajram sad baklavu da jedu. Može, može. Pa da upoređemo koje je, da li je bolje šefikina ili sanelina. Da, da, iz mahale, vrat. Da, da, to je to, mali, mahala baklava. 1 i 2. 1 i 2? Da, da, nemaju za prolaz uopšte. 5 i 6, pošto cica maca, ono, ceo život, 1, brate. Jedan od najjeftinijih proizvoda, ja ću da dam 1, ba, stvarno je loše, znači stvarno, a ovo mi je 5. Smoki 10 kao od mene, definitivno. A ovo kec, ne zato što je smoki, nego zato što je, brate, hemija, brate. To je to, dragi moji i drage moje, od ovih proizvoda, pišite dole, mi imamo još... Mislim, ceo market možemo da kupimo, brate. Ceo market koliko smo zaradili od YouTube. To mu je to za vidimo danas. Vidimo se u narednom videu, subscribe, like, share, Instagram i ovde. Vidiš ovo, Srbi neka lajkuju, a svi ostali neka subscribe-uju, vidiš? Još jedna stvar, ovo nije ništa, ne znam, uvredljivo ili za nešto da, sa neko s Kosova da i to da... Da se uvređa, ako se uvređaš, onda uvređaš. O, baš treba uvredi. Da bude posticaj za VIP-u, recimo. Da, da bude mnogo, potrude, mnogo, mnogo da. Bolje. Ili jednostavno ono, da ukradu recept od njih. Da, bre, čovječ, ukradite recept, znači, nazovite umjesto smoki, nazovite... Smoći. Smoći. Eto, sve najbolje. Prijetno, doviđenja, subscribe, like.